E se čuje bar aplauzi neki? Ba, malo aplauzi u 8:05 šetelu paš. Da, ali sve to slabo, ja bih rekao jedno i drugo. Da se narod... Kako je raspoloženje, vi živite u zgradi? Pa mogu da ti kajem nikako. Nikako. Drugačije je kad si u kuću, znaš, pa u dvorišti izađeš, ovo je kao u zatvor da si. Da. Pa kad izlazite? Evo ovako. Pa ja izlazim uveče. Pošto imam dobro, preko... sad kad su, kako su dozvolili ovo pa da... Pa da, ja imam preko 60. Na Kej, tu vam je blizu Kej. Pa idem te šetam malo. Da. Po Kej i tako. Dobro, hvala. I kako si? Pa evo, šetam i ja radim. Pa dobro, ovako.